pravim krekere od vode od leblebija, Aquafaba. Kuvala sam leblebije, od nje smo pravili humus. Ona kad se lepo umuti, bude kao šne od belanaca. Leblebijina voda, brate. Leblebijina? Leblebijina se zove. Leblebijina voda, brate. Izvini, ne znam gdje je zapelo je. Da ja spremam pečurku. Ti možeš da spremaš pečurke, da. Ja da budem od koristi, pa mućak. Da se ne bi lepilo u inox tiganju, pošto nema nikakve premaze, prvo lepo zagrejete tiganj, pa tek onda sipate masnoću. Jedino što možete staviti u hladan tiganj, a da se ne zalepi, je njeno veličanstvo slanina. I dodat ću malo limun trave, sud po šporetu. Znači, ovdje imamo šargarepu rendanu, 100 grama mlevenog lana, 100 grama golica, 3 kašike čije koja se natopila, ovdje je kašika psilijuma, kašika kurkume, malo bibera, malo soli, 3 kašike maslinovog ulja. Nemamo beloga luka. Večeras ćeš mirno da spavaš. Domaće šljive. Opa! Idemo. Ne može... Možeš ono da okreneš da vidiš? Pa nije baš tako. Pa onda nije to. O Bože. Miličini krekeri su gotovi. Namerno su ovako rustični, da kažem, ništa to nema. Možete ako hoćete seckate, to budu kvadratići, trouglići, mi to ne radimo, mi to samo nalomimo i to bude super. Uzmemo kreker, pa uzmemo namaz od indijskog oraha, pa uzmemo ovako lososa sa sve rukolom, pa stavimo odavde ovako neku pečurku. Fenomen. Nemamo reči. Jel da? Sjajno.